Iako mu je tek 23 godine, Ivan Jeremić iz sela Maovi za sobom ima poprilično stočarsko iskustvo. Sa nepunih 18 godina zakoračio je hrabru svet kozarstva, ne znajući šta ga tamo čeka, ali taj korak čini se da mu je doneo neizmernu sreću. Ja sam ovo počeo 2013. godine, nisam imao punih ni 18, 17 i po godina sam imao i kupio sam 22 grla koja sam odgajao na cuclu sa oce. Sa sanskom rasom sam krenuo, sa belim kozama, ali sticajem okolnosti sam posle ubacio alpinu i to je se sve tu izmešalo. Ima i sanske, ima i alpine, ima tu i nešto i umatičenih, i ima i burske kozica koje su pomešane sa sanskom i tako. Danas Ivan ima nešto više od 200 koza. Dnevno dobije oko 250 litara mleka, ali on je za razliku od velike većine svojih kolega odlučio da svoja grla svakodnevno izvodi na ispašu. Na pašu ih izvodim prvenstveno zbog ekonomske računice, pa i onda posle i zbog njihovog zdravlja. Jer vidiš koza sa paše kako je se dlaka i sija i zdravija i otpornija i sve. Ja smatram da je koza koja ide na ispašu da je mleko dosta zdravije. U suštini ona jede svu koru, to niko neće. Ona jede ambroziju, jede bocu, jede taj aftik, brsti bagremu, jede lišće po šumi. I ona to kad proizvede to mleko mora da je kvalitetna. Sve ovo je značilo samo jedno. Ovaj mladić je morao iz korena da promeni svoj život i sve podredi svojim kozama. Vratio se na očevinu po završetku srednje škole i od tada živi jednim zahtevnijim načinom života, koji sa sobom nosi manjak sna i slobodnog vremena, ali kako smo videli na licu ovog stočara, daleko više zadovoljstva. Pa ja ne živim više u Maovima, ja sam otišao od Maova 30 km, živim na glavnom putu Šabac-Sremska Mitrovica, takozvanoj Čevrntiji, tu sam na ispaši s kozama, pa ustaje se u pola pet, u pet se koze pusta i dođe se kući oko pola devet. I onda se popije kafa, muze se, završava se muža oko 12-1, legne se popodne da se ospava, ustane se pola 4-4, opet popije kafa, puste se koze, uveče se dođe i opet uveče se muze do 12-1 i to je to. Ivan najveću podršku i pomoć ima od svog oca Saše, ali značajnu ulogu u celom poslu ima i njegov deda. Njihov posao je da vode računa o farmi i grlima koja ne idu na ispašu. Kad sabereš i pašu i muže, ja sam s njima dva radna vremena. Ja nemam nikakvu bojaznost, ja s njima mogu da pođem gde hoćeš i da ih vratim kući. One idu za mnom, ja nemam tu vrstu problema. Ima malo te kiriće, oni malo poteraju i to je to. Pa znači kiriće puno. Nekad znači, nekad odmognu, nekad pomognu i tako. Ali uvek su tu, prave društvo ako ništa drugo. Ovaj mladić priznaje da nije lako biti čobanin. To je posao koji prvo moraš da voliš da bi mogao da ga radiš, jer treba nešto da te pokreće svaki dan, da se satima vrzmaš po obližnjim pašnjacima, dok po tebi lije kiša, tuče grad, dok duva vetar ili kad upeče sunce. Meni je to prešlo u naviku, meni vreme ovde proleti čas. Ja već godinama čobanišem i čuvam, meni to ne predstavlja meni sat ništa, ja i na sati ne gledam možete koliko je sati, nego ja njih teram kućka sit. To je moj život, ja sam na njima non stop, ja idem za travo. Međutim, najdraže je našem sagovorniku to što tržište prepoznaje njegov trud. Iako je bilo problema pre izvesnog vremena pri otkupu mleka, tačnije nije ga ni bilo, danas je situacija daleko bolja. Našli su sigurnog partnera u poslu koji otkupljuje sve što Jeremići po musu. 2016. sam izvezao 20 tona mleka, 2017. 21. 2018. godina je bila katastrofalna. 4 meseca sam bacao mleka. Nisam imao kome da ga predajem. I onda je se pojavila Beo kapra, Kukojec i Šid i s njima sam počeo otkup. U planu porodice Jeremić je i izgradnja mini mlekare, sa čime bi bio zatvoren krug u proizvodnji. Veliki planovi nesumnjivo, a sve to znači jedno. Ivan sigurno nije pogrešio kada je u trećem razredu srednje škole doneo odluku da je kozarstvo njegova budućnost. Može da se živi lepo, ima zarade, prvenstveno iz tog razloga što opet kažem što skoze na ispaši, razume. Ali uopšte ne bi bila loša situacija da je cena mleka malo i veća. Nek trenutno, što je, znači još malo da je veća, ne mora nešto još preterano, ali trenutna cena je oko 54 dinara, barem da je oko 60 dinara ja bio prezadovoljan. Ipak 6 dinara nije malo na dnevnu količinu 250 litara, to je 1500 dinara. Znači na mesečnom nivou to je 45.000. To poklopi primjera radi jedno 15 dana koncentrata. Da ovakvih priča bude sve više, potrebno je i država da se uključi, obezbeđivanjem infrastrukture i pogodnog ambijenta gde mladi neće hrliti u gradove, već će ostajati na svojim ognjištima.
Također, ne bi trebalo da pređe u naviku da ovaj vredni stočar čeka skoro 2 godine na dobijanje subvencija, kao što je trenutno situacija. Već bi mladima trebalo dunuti što više vetra u leđa za dalje razvijanje njihovih biznis ideja. Složit ćete se, u njihovim rukama je budućnost naše zemlje.